razbojnika večeras u Šabačko pozorište stižu direktno iz Boračke ulice, iz vrtića Bambi. U pitanju je pripremna predškolska grupa celodnevnog boravka. Vaspitači su Slađana Đurić i Slavica Živanović, ali baboglumi Teodora Mihajlović, ali Žara Mina Gajić, Buzdovan je Vojin Kuzmanović, Nosonja Kosta Janjić, Sablja Strahinja Milosavljević, Glavonja Danilo Stanić, princeza Teja Mina Andrić, princeza Dina Marija Radosavljević, princeza Edina Lana Đukić, princeza Alina Anastasija Isajlović, princeza Nara Dragana Ilić, princ Nar Tarid Vasiljević, duh Dobro Danilo Knežević, a tu su i plesačice, bit će dobro plesa, Marija Ručkić, Natalija Đorđević, Tatjana Purić i Staša Jovanović, a razbojnici su Ognjen Vučetić, Lazar Ćirić, Uroš Vukićević, Stefan Vračarić, Ognjen Krsmanović i Ognjen Čolaković. Ali, baba!
sam to kopavao, nema kope. O, moćni ali babo, nisi rekao još, pa želi još nešto i ja ću te želji ispuniti. Kasnije nemam vremena za želje, vrati se u svoju lampu i uspusti pozori Anžaru. Nešto si teo, ali babetino. Slušaj me sada pažljivo, iz ovih stopa odlazi u pljačku. I možda ću poginuti. Čuda mi čuda, poginut ćeš, pa šta? Kako pa šta? Ne predaj, možda me steče glavu. Pa šta? I onako ti glava ničemu ne služi. Ne predaj, možda mi raspori stomak. Raspori, raspori, pa šta? Neće biti ni prvi, ni poslednji, ko ne su rasporili stomak. Ali zamisli, kada mi raspori stomak i vidi da je prazno, ko bure veze ne kapi vina. A koliko sam blaga opljačkao, za moram umreti gladan. Sam si za to kriv, umesto da pljačkaš knjige i pljačkaš metal i staklo. Sad lepo, ako si gladan, uzmi jednu ogrlicu pa je proguta. A kad si žedan, napij se zlatne prašine. Tako mi časti i pašta od nosa. Ovo mi liči na nevestvo. Pazi da ne zažališ zbog svoje društvosti. Da bujaš bačije s tobom. Da me nećeš baciti u okole. To ne, ali mogu učiniti nešto još gore. Mogu na primjer dovesti drugu ženu. Drugu? Ha, ha, ha. Da li sam ja dobro čula drugu? Da, da. Ako hoćeš da znaš, mogu se još jednom oženiti. I to princezom. Jel tako uci moji? Da, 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 meni da preti, ne vidim ništa osim zlata. O, jedna sam ja sirota. Da ne plačite, gospodarice, ali baba se samo šalio. Vidjet ćete, bit će sve u redu. Čemu suze i briga, ko će njega hteti? Surov je i grub, nepažljiv i nepristojan, a u sve to još i psuje. Nijedna princeza neće ni pogledati. Otec je kao što i nas oteo. Mene je oteo u sred belog dana, već sam 3 godine zatočena u ovo špilje. E, moje devojke, vi ste ovde po godinu dve, najviše 3, a ja ovde je već 7. godina. 7. Da niste pokušali da pobegnete odavde? Naravno, ali ja li baba i njegovi razbojnici su me svaki put spriječili. O, jadne mi, kakva nas sudbina čeka? Jedino nam preostaje da se nadamo da će nas neko osloboditi. Možda postoji način da se spasemo. Ali kako? Naša jedina šansa je duh dobro. Duh, kao se ranije nismo se... On je svemoćan, on će nas spasiti. Nemojte se previše zanositi duhom. Neće vam ni on pomoći, jer je on zarobljen u lampi. Sve dok Ali Baba ne kaže poslednju želju, duh se neće osloboditi. To znači da su ostale samo još 2 želje. Moramo do tad biti strpljive. Tišina, neko dolazi. Sakrimo se u pećinu. Sve za me zatvori se. To je da nam strašili uci. Stigli smo pred naš topli dom. Još jedno smo carstvo uništili. Zlato pokupili. I princezu oteli. Princezo. Bit ćeš moja kraljica, obučit ću te u svilu i kadifu, poklonit ću ti pola bogatstva, napravit ću ti zlatni dvorac. Samo mi reci još ko je najlepši. Ti sigurno nisi, lepše i pa kao tebe. Misliš da me možeš kupiti prljavim novcem? Mozdova ne veže, predomislit ćeš da ti, molit ćeš me na kolenima. Vodite mi nadu mi da obračine. Neće ti uspjeti. U najveću rupu da me baciš, princ naće me pronaći. Ma šta da mi se dogodi? Platit ćeš mu glavom zajedno sa ovim propalicama. To na nas ne zva propalicama, tako mi poštenog nosa. To je uvreda. Da nije što jeste, to jeste da nije. I što mislim da nije. I što
Zvala si me o moćni Ali Babo. Reci da čujem šta želiš. Ostale su ti još dve neispunjene želje. Dobri moje duše, pripremi mi pečenje, piće i kolače i još sve što je potrebno za gozbu slavne. Samo to? Za sada samo to. Požuri, do sutra sve mora biti spremno. Evo i nas, neustrašivi Vuče. Kaži šta muči tvoje ratničko srce. Sutra kad se sunce vide, visoko iznad neba, proglasit ću vančanje za narod. Ako mi do sutra ne seše da zlatno vrtaš, da ne diću nam od cijeku glave. I to nije sve, pošto me princeza ne želi, da vama ne ubediti da pristane. U protivnom, znate šta vas čeka? Ja, jasno! Jasno nam je! A sad idem u moju zlatnu postelju. Probudite me kad sve bude gotovo. Ovaj put smo gotove, s Bogom turni živote. S Bogom lepa moja glavo! Ne očajavajte! Možda ćemo se spasti! Pozovite Ali Žalje!
što poželiš.